Rusija će uskoro biti najveća pretnja po Evropu. Njen predsjednik Vladimir Putin želi da poljulja evropsku bezbednost, izjavila je ministar spoljnih poslova Njemačke Annalena Baerbock. Vidimo da je Putinov cilj da poljulja bezbednost u Evropi. Rusija će u doglednoj budućnosti biti najveća pretnja po Evropu, rekla je Baerbockova na manifestaciji Savezne akademije za bezbednostnu politiku Njemačke, posvećenoj godišnjici donošenja prve strategije nacionalne bezbednosti u istoriji zemlje. Prema njenim rečima, treba zaštititi svaki kvadratni centimetar. Pored toga, ona je pozvala na pojačanu podršku Ukrajine. Nema većeg nacionalnog interesa za Nemačku od podrške Ukrajini, ocenila je diplomata. S tim u vezi ona je dodala da je zbunjena diskusija tokom kojih se podrška Ukrajini doživljava kao gest dobročinstva, a ne kao ono što zapravo jeste ulaganje u sopstvenu bezbednost. Podsjetimo, ruski predsjednik Vladimir Putin je u intervju američkom novinaru Takeru Carlsonu rekao da Rusija nema nameru da napada zemlje NATO-a i da to nema nikakvog smisla. Putin je rekao da zapadni političari redovno zastrašuju svoje stanovništvo tobožnjom ruskom prijetnjom kako bi skrenuli pažnju sa unutrašnjih problema, ali da pametni ljudi shvataju da su u pitanju dezinformacije. Prenosi portal informer.rs.